Nalazimo se u Plasteniku kod Rajke Ugrenović, koja se ovom poljoprivrednom proizvodnjom, odnosno plasteničkom proizvodnjom, bavi već duži niz godina. U ovom plasteniku nalazi se paradajz, a u onom pored je i paprika. Sve ovo ovako lepo izgleda na oko, ali da krenemo od one finansijske osnove koja je i zaista bitna da bi se nešto ovako moglo i raditi. Rajka, kako je stanje kada su finansije u pitanju i koliko košta jedan ovakav objekat? Pa, objekti su rađeni pre 3 godine, koštali su 715.000, oba objekta, rađen je sistem ključ u ruke, po tom sistemu sam ih radila, a sam rasad svake godine me izađe 350 do 400 evra, prihrana isto toliko. Sistem kap po kap radi, veliki je to plus u ovoj proizvodnji. Sam imam svoj bunar, izbušila sam svoj bunar, što je opet bilo nekih 400 evra. Tako da jeftinija je voda, a biljke ne podnose hlor. Ne podnose hlor, tako da verujem da pozitivno utiče na moju proizvodnju činjenica da se ne zalivaju sa hlorom i gradskim vodovodom. Zbog čega si se odlučila upravo za samo ove dve kulture? Zato što u suštini to su najtraženije kulture, a i nekako najmanje zahtevne, zato što ne zahtevaju puno prskanja, teško oboljevaju, slabo ih bolest napada ako se uzmu prave sorte i ako se uzmu sorte otporne na bolesti. Proizvodnja paradajza i paprike je ujedno i najtraženija, pa stoga ova vredna žena u svom plasteniku ima sorte Big Beef, Rozi domaći, crvenu papriku za ajvar, baburu bobitu kao i nešto ljute paprike. Međutim, svaka faza u ovoj proizvodnji ima i poseban tretman. Paradajz je povezan prva grana, pošto vodim na dve grane, za nekih 2 nedelje će ići vezivanje druge grane. Sad je trenutno u cvatu prvi sprat i zakidanje zaperaka koji se radi jednom nedeljno. Kada možemo očekivati prvi rod i kako plasirate svoje proizvode? Paradajz oko 1. juna, plasiram ih na pijaci, a u suštini ljudi znaju da se ja bavim ovim i onda dolaze kući na kućnu adresu i tako da, eto tako. Koliko država pomaže? U mom slučaju ja sam imala pomoć pri postavljanju ova dva objekta. Imala sam konkurs za mlade poljoprivrednike na kom sam prošla. 75% je država učestvovala, ja sam dodala 25% i to je značilo poprilično, zato što sama isfinansirati tu količinu malo je teže. Vi se pripremate ovih dana i za bazar? Pripremamo se za humanitarni bazar koji se održava u nedelju 25. aprila na trgu u Žitištu od 10 do 13 časova. Pomažemo dva dečaka, Milana i Miloša Praštalo, prevremeno rođeno decu kojima treba stvarno pomoć. Bazar organizuje Udruženje građana Naši mali anđeli. Rad i trud u plasteniku, humanost i razumevanje za druge ljude izgleda da su glavne odlike ove vredne žene, domaćice i majke 3 dece.